hello, hello. Dobrodošli u novi Klipić, Klipčić. Evo, danas je, kao što rekao u prethodnom klipu, 5. septembra, utorak. 2 sata, 20 minuta i ja završih carinu u Milšpedu. Završio sam za 4,5 sata. 4,5 sata sam čekao. Prosto sam se iznenadio jer sam mislio da to neće biti do večeras, tamo negde do 6 sati. Tako da sad oduh da platim još ovde carinu i posle da se teram prema istovaru. E sad, onda ostaje da se vidi kad će mi biti istovar, to još uvek ne znam. Da li će biti sutra ujutru u 5 ili će biti prekustra ujutru u 5. Sad mi je bio brat Talijan. Dobar momčić, dobar dečačić. To je onaj dečačić što mi je jednom ostavio na vratima kamiona okačenu pljeskavicu i Coca-Colu. Onda kad me obradovao. E sad je došao brat, prošeto, proveo ovde malo vremena sa mnom u Milšpedu. Ispričao smo se. U svakom slučaju ja sam pričao, on je slušao. Nije mogo dečko da se načudi ludaku. Tako da vidjet ćemo kako je dalje stanje, kakva je dalja situacija. Sada da vidim kuda ja ovdje mogu da izmotam, kuda da idem, šta da radim, gdje da prođem. Bože, luda kuća. Brat Talija. De brat, de brat. Evo ga brat Talija, došao. Pozdrav. Da poseti. A? Jebo i Milšpete, jebo Milšpet. Da, kodak se, brate, zaboleše me noge. Došao ovde da platim, kaže, ne može kartica, samo keš, ne mogu ni evri, samo dinari. Otko mi 1800 dinara. I imao sam evri, imao sam kartice, imam šta hoćeš, samo nemam dinara, imam 500 dinara možda. Potrošilo se. I odem na bankomat, bankomat, evo vamo na kraju zgrade, pa desno, pa dole još. Napravio sam kilometar dok sam otišao do bankomata i vratio, sad se mokam. Idi u Milšpet, jebote, Milšpet. Volka firma nema. Plaćaj, ne možda platiš kartice. Samo kešu, znači da nešto muljaju. Čim nam plaćaju kešu, a ne kartice.
lica i te zajebance. Sačuvaj Bože. Treba da vidim kako da dođem tamo, jer tamo mi je istova. Zajebo sam se, prestrojio sam se vamo, a ide iz 3-2 trake. Ali dobro je, uspijem. Uspeo sam da se vratim, ovo nikad ne radim i ne mogu da radim. Upa, dobro je, ima ovdje desno, a verovatno opet prva desno. Evo piše IKEA desno. Ava Shopping Park. Nikad, brate, ovdje bio nisu. Nikad, nikad. Čovjek je kružao toku prodaje lubenice, paradajz, paprika. Bi ljudi kupovali vam u Lidlu i Kejka, možda kupe ovdje domaće. Ali džabe, ljudi vole fensera i zna što je provereno, plastično uzgajano. Reća kupi plastično u prodavnici nego prirodno kod seljaka. Gdje se iz tovara. Viš kad dođem ja upadne vamo da kola idu. A bude kupu, lele kupu. A da imaju obeleženo gdje je iz tovar za kamion. Evo vidim s ove strane su rampe, a kud se ulazi. Gde mi ti mate rupičku? Ovo se ulazi. Ima poseban ulaz. Čak čovjek s kolima. I vidi mi ga, jako ladno proleće. Hoće od kamion, konjina. Ne opne se. Dostava IKEA levo. Ajde da zvonimo.
nas je. Kad ja pomerim, ne može autobus da prođe. Istovar! Istovar je ujutru, gospodine. Sačekajte momenat. Recite mi broj tablica. Valjevo. 166. U, I. A prikolica? A, F. 145. Valjevo. Vas nema na ovom spisku za istovar ujutru. Nego... Ste vi predali za danas da isto... Nema ništa danas. Ništa od istovara danas. Mora da se čeka za ujutru, pa ujutru da pita ko će li istovar. Sad od nas se parkiram vamo gore u ulicu. Evo ima neki kamion iza mene, čekam da prođe on. Usam, čuvaj oči. Čibe, čibe, čibe. Čibe bre, što si do sada, šta ćeš pod kamion da te zgazi, o što? Da bi ti napora. Strašno kako ovaj ker možda bude napora. Umaknem ja malo nazad da me ne bi neko sučeno ošino. To je to. Tu smo do daljnjeg. Rekli su da ovdje mogu da ostanem parkiran. I evo gdje se sad upravo nalazi. Parkiram do sutra ujutro. Autoput Beograd-Niš. Viš da sam se modernizovao. Došao mi jedan čovjek u goste i doneo mi naočare. Došao stari brat Miloš. Stari brat je navuci malo zavesu. Da se vidiš, eto. Hello. Hello, hello. Pa moramo na engleskom, pošto Boki parla engleski sa Rumunima, što ne može s nama.
Oui. Oh, a to je bilo na francuskom. To već ne znamo. Evo kakvi su ovi kerovi. Hot dog. Grčki. Pa nešto je grčki, zato što ima tarziki. Salat. Čak višla. Imamo i drvene biljuške. I lopatice. Šta je ovo, kao neki čips? Nešto. Ko skažu, lako je biti kamionđija. Sediš i voziš. Nabijem ga na kurac, na to što kaže, sediš i voziš. Evo 9 sati i 30 minuta, tačno, znači pola 10. Ja još nisam istovario. Vidjeli ste, juče je došao sam, prijavio se. Nije stelio istovare, kaže, probaj ujutru, pošto nemam nalog za istovar. Nalog za istovar mi je sutra ujutru, u 5 ujutru. Ja, ajde, jutro se ovaj kolega što je trebao jedan istovara, pokvario je se, njemu je nalog za 4 jutro. Ja, ajde, mesto njega, ustanem u 4 jutro, zovem, pitam, istovari mesto njega, pošto će on istovarati tek sutra, kad je meni nalog. Ne može ništa, kaže, dok ne, ne odlučujemo, mi, ovi gore u kancelarijama, oni počinju da, tek da rade oko 9, a on, dobro, kako ja dođem do njih u kancelariju, pa kažu nikako. Mora da zove Švedsku, pa ovi Švedske da jave. I tako da sam ja bio budan do 7 sati, pokušavao 20 puta, i u 7 ja vratim se u krevet, ospavam opis, sam se probudio, pola 10 je. Opet čekam ga im neku nadu, da će se nešto desiti, ja znam, nema ništa da sutra vidim. Jebi ga. Ajde da čekamo. Ne vredi, ostavljam kamion, odo kući. Pa će se vrati u jednoga kolega, ona ide za Krnješevce, pa ću s njim do Orlovače. Pa ću s Orlovače videti. S Orlovače mi je lagano. Ima dosta kipera, ide i prolazi pored moje kuće. Pa će mi ujutru Neša dovesti kod. Na ovog sedmice, evo dan ovdje, ne znam šta će kući sa sobom. Barem dubijem vreme, dođem do kuće i da se vratim. Stigao bi. Na Orlovaču. Ovo je pravac prema Zagrebu, Novom Sadu, Sorčinu. A dole prema Ubaj potoku. A vamo prema Valjevu i Čačku. A iza mene je Beograd. Ja. Odo sad polako tamo da stopiram. Kolega mi je dao traku. Ova mi je traka za tahograf, ko ne zna. Izašao sam uzbrdo, duša mi ispali. I sa tom trakom stopiramo i tako se mi vozači prepoznajemo. Vozači kamiona i stajemo jedan drugo. E sad, jedan je problem. Što većinom novi kamioni nemaju ove trake, nego sad imaju kartice kao lična karta. A sad i ne znaš ko je vozač. Nikako bi stopirao. Ja stopiram obično sa karticom i držim ključeve od kamiona u ruci da kolege vide. A video sam kolega Lisac stopira sa CMR-ovima. Ja šta ću još zavučen i papire sam u CMN-u. Treba to dice, pa mi ti izgubim. Aj, vidimo se. Evo negde predveče, 7 sati, nisam vam rekao. Promenuo sam 3 prevoza do kuće. Stane mi čovek na Orlovači, dođem do Lajkovca, onda u Lajkovcu stane mi čovek, dođem do Slovca, tu neko mesto. I
u Slovcu mi stane neki kolega s kolima, dođem do divaca i od divaca stane mi čovjek sam, nisam ni stopirao, doveze me kući. I onda sam se kući tuširom, naškario tamo vamo i sišao sad ovaj do prodavnice tu u Mijanici dijem da kupim hrane i toga šta mi treba za put, jer malo pre sam se čuo sa Nešom, pošto Neša me vozi ujutru, treba da sam u 5 sati u Beogradu. Čuo sam se, čim istovarim, odmah tovarim limenke i pravac Grčka. I u Grčkoj u petak treba da sam na istovaru, istovarim i onda polako se prebacijam na utovar, idem tamo na ostrva, na Eviju. U subotu bi trebao tamo da natovarim i da se vratim vamo do Halkida, valjda, na carinu i da čekam ponedeljak, i u ponedeljak mi je tek carina i kući sam onda utorak. Tako da je to neki plan, onako ukratko rečeno, pa ćemo vidjeti kako se stvari odvijaju na dalje, dalje, dalje. Jedno jutarnje javljanje u 5 sati. Evo ja stigu u 5 sati, Neša me dovezo, malo se Neša spavao, inače ja sam mislio da ćemo biti ovdje da budemo oko 4:30, međutim Neša se spavao. Nema veze, u 5 sati mi termin. Ja dolazim u 5 sati i ajde prijavljujem se. Gledam na rampama 3 kamiona. Aj sad. 3 kamiona. I onaj portir mi kaže, znaš, kaže, čim prvi kamion bude izašao sa istovara, kaže, ti si na redu. Druže, o čemu pričaš, jer kao meni termin u 5 sati. Znaš, ja sam te budio, kaže. Šta si me budio? Ja nisam ni bio tu, sad došao od kuće. Kad si me budio? Jel termin u 5 sati? Šta ti možeš da pustaš dok ne prođe 5 sati kamion na moj termin? A ja ovdje čekam 2 dana, neće me pustiti niko. E, sad ste me vidjeli, više me vidjeti neće. Marš u pizdu materiju. Jesu me iznervirali. Sad mi to uče dalje, sad gubim, razumeš? Prvi kamion će završiti negdje, vjerovatno oko 6:30, jer juče sam gledao koliko im treba za istovar. Treba im 2 sata i 20 minuta. Znači, završit će oko 6:30, mene će tek istovari ti oko 9. Eto. A ja, mjesto da sam završio do 6:30, i odavde prebacio se na utovar, bio na utovar oko 7:15, 7:20 i lepo završio carinu do 11 i u 11 krenuo i boki u Mijelina. Ovako ja ne mogu krenuti iz Beograda za Grčku danas pre 3-4 popodne. I onda vozi celu noć. Samo zbog portira nekog što je pustio nekog, verovatno drugara. Šta ćeš? Dobro, ja sam kriv. Šta sam kriv, u 5 mi je termin, ja sam bio ovdje u 5 sati. To me izrvi roko. 15:09 jutri, ja upravo završih istovar. I sad trebam paljba, trk, na utovar. Bože, ja sam mislio da će do sad biti na utovar, ali džabe. Ne vredi. Sad će bude trka sa vremenom, napinjanje u vožnji i ostalo. Vrućina počela, ne mogu ni odspavati, ja sam mislio da ću jutro zadođen, da natjeram na istovar i da spavam sit, ali djavole. Tako da bi to bilo to što se tiče ovog klipića, klipčića. Vi mi ostanite dobri, vedri, nasmejani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe. Pa se vidimo već u nekom narednom klipiću. Pozdrav!